Poštovani učesnici, ako smo se svi skupili, možemo da nastavimo sa drugom sesijom. Dobar dan i sa moje strane i koleginice Larise. Kao što je već koleginica Natalija u pređašnjoj sesiji rekla, navela da u ovoj prvom delu bavili smo se više primjenom zakona o finansiranju političkih aktivnosti, dok ćemo u ovom drugom delu koleginica Larisa i ja upoznati vas sa kontrolom finansiranja političkih subjekata, odnosno proći ćemo kroz novine koje smo uveli od marta meseca, a odnose se na primenu, odnosno podnošenje izveštaja o troškovima izborne kampanje, kao i godišnjim finansijskim izveštajima političkih subjekata putem web formi Agencije za sprečavanje korupcije. Ja ću dati reč koleginici Larisi Milanović, koja će vas detaljno upoznati sa novinama i molila bih vas, ukoliko bude bilo kakvih pitanja, nakon završetka sesije, da nam pošaljete ili putem četa ili putem e-maila koji je dostupan od strane Agencije za sprečavanje korupcije. Hvala još jednom. Izvolim, Larisa. Hvala. Dobar dan. Ja ću vas, kao što je već koleginici rekla, upoznati sa načinom dostavljanja izveštaja i podnošenjem izveštaja i obrazaca političkih subjekata. Kao što znate, od marta 2020. godine prethodne forme obrazaca koje su podnošene u PDF formatu zamenjene su sa web formama obrazaca. Dakle, više se ne uploaduju obrasci u PDF-u, popunjavaju na vašem desktopu, zatim, odnosno downloaduju pa uploaduju, već se pristupa web formama obrazaca i direktno se unose podaci u njih. Sa ovom primenom elektronskih obrazaca omogućeno je brže i lakše podnošenje izveštaja, takođe tačnije i preciznije popunjavanje obrazaca, jer već imate predefinisana polja za unos i sva polja se kontrolišu, tako da ne može se uneti u polje nešto što nije predviđeno za unos u to polje. Sigurnije se čuvaju podaci, što znači da su vaši obrasci zaštićeni u našoj bazi podataka. Uvijek im možete pristupiti preko vaših korisničkih naloga putem weba, pristupom vašim web obrascima, a takođe se čuvaju i kod nas u našem sistemu. Interno. Obrasci koje elektronski popunjavaju politički subjekti i dostavljaju su obrazac godišnjeg finansijskog izveštaja I1, obrazac izveštaja o troškovima izborne kampanje I2, obrazac evidencije priloga E1 i obrazac evidencije imovine E2. To su novine da se sada i obrasci evidencije priloga i obrazac evidencije imovine dostavljaju elektronskim putem sa barkom. Kratko korisničko uputstvo kako pristupate web formama obrazaca. Dakle, morate se prvo registrovati kako bi mogli da pristupite vašem korisničkom nalogu, odnosno vašim web obrazcima. Kako se registrujete? Samo prvi put se registrujete tako što šaljete e-mail sa zahtevom da vam otvori agencija korisnički nalog na adresu finansiranje.ps@acas.rs. Nikako nemojte slati ponovo za otvaranje zahtev za otvaranje korisničkog naloga ukoliko već posjedujete vaš korisnički nalog. Dakle, možete i sledeće godine koristiti isti taj korisnički nalog za dostavu vaših izveštaja. Kada, dakle, prvi put otvarate korisnički nalog, podaci koje je potrebno poslati u e-mailu su tačan naziv političkog subjekta. Zašto je bitno poslati tačan naziv? Zato što će se taj naziv nalaziti na vašim obrascima i izveštajima koji budete podnosili agenciji. Ime i prezime ovlašćenog lica stranke,
zatim kontakt telefona ovlašćenog lica, e-mail adresu ovlašćenog lica. Ta e-mail adresa koju budete dostavili biće vezana za vaš korisnički nalog. I sve što dalje budete trebali da radite po tom korisničkom nalogu, morat ćete da nam dostavljate vašu e-mail adresu. Dakle, toj e-mail adresi morate i vi imati pristup. Website političkog subjekta. Nakon provere dostavljenih podataka, agencija otvara korisnički nalog i putem e-maila dostavlja jedinstveno korisničko ime i šifru. Sistemu se pristupa preko web linka. Web link vam šaljemo u e-mailu, a takođe možete i na sajtu agencije. Sa leve strane imate obrasce koje dostavljaju politički subjekti. Takođe, klikom na taj deo pristupate vašem korisničkom nalogu. Prijavljivanje na sistem radite tako što popunite polje korisničko ime i šifru i prilikom pristupa linku otvara se polje za popunjavanje pristupne stanice. Ukoliko ste zaboravili lozinku, imate ovdje deo zaboravljena lozinka i sada ćemo preći kako se pristupa zaboravljenoj lozinci. Ukoliko ste zaboravili šifru, nakon klika na zaboravljenu lozinku, otvara se novi prozor sa poljima za unos podataka. Unosite korisničko ime, e-mail adresu i nastavljate dalje. Kada nama stigne vaš mail, automatski vam se dostavlja nova šifra koju unosite i tako pristupate vašem korisničkom nalogu. Šifra traje 2 dana. Dakle, ukoliko za ta 2 dana ne pristupite vašem korisničkom nalogu, morat ćete ponovo da šaljete u zahtjev za novu lozinku. Obrasci koje podnose politički subjekti. Prvo imamo obrazac godišnjeg finansijskog izveštaja. Dakle, kada smo pristupili linku korisničkom nalogu, otvara se forma za obrazac. Prvi je obrazac godišnjeg finansijskog izveštaja. U pregledu vidite da možemo da radimo pretragu po bar kodu, po statusu, godini, tip političkog subjekta i naziv političkog subjekta je već uz vaš korisnički nalog i zahtev već poslat. Tako da to ne možete menjati i pretragu raditi po tome. Kada radite pretragu, u donjem delu će se pojaviti vaši svi obrasci za koje ste tražili neki podatak, pretragu radili. Što se tiče statusa, status izveštaja može da bude podnet i kao što ste već i do sada videli ili u pripremi. Dakle, imate dve mogućnosti da pretragu radite po pripremi ili po obrascu u pripremi ili podneti obrasci. Kada ste kliknuli na dugme unos novog obrasca, otvara se forma za unos novog obrasca godišnjeg finansijskog izveštaja. I to je slika 6. Vidite, opšti podaci i podaci o ovlašćenom licu su crveni. Zašto? Zato što su to podaci koji su obavezni za unos. Dakle, kada popunite ova dva taba, tek posle toga ćete moći da pređete na dalji unos. Sva polja koja su crvena su obavezna, zelena polja su opciona. I kada unesete podatak u crveno polje, to polje postaje zeleno. Dakle, kada je zeleno polje, znači da ste uneli ispravan podatak u taj deo obrasca. Evo sad kako se unose podaci u obrazac godišnjeg finansijskog izveštaja. Dakle, kao što smo već rekli, opšti podaci i podaci o ovlašćenom licu, tu se javljaju obavezna polja, crvenom bojom markirana i kada se unesu sva obavezna polja na tom delu obrasca, možete na dugme snimiti sve te podatke i tek tada vam se otvaraju sledeći tabovi za unos podataka. I to je tekući račun, zadužbina fondacije, međunarodno političko udruženje i tako dalje. Prihodi, rashodi i tako dalje, zavisi od toga šta se unosi u obrascu.
Ukoliko imate više podataka za unos, odnosno više redova u nekom delu obrasca, omogućeno je da se preuzme dokument u Excel formatu i da se u taj Excel format ubace svi podaci koji, recimo, u ovom slučaju su tekući računi. I ukoliko imate više od jednog tekućeg računa, 10-15, da ne biste svaki put kliktali na unos novog tekućeg računa, pa čuvali, pa unosili sve te podatke, pa sačuvate, pa opet klikćete na unos novog tekućeg računa, idete na preuzimanje dokumenata za unos, otvara vam se predefinisana tabela, gde je potrebno da po kolonama koje se već vide u ovom redu, unesete podatke, možete kopirati sa vašeg nekog Excela, gde imate sačuvane već sve te podatke, i kada to sve unesete u tabelu, tabelu zatim učitavate popunjenu u ovom delu sa desne strane. Kada učitate tabelu, svi ti podaci se javljaju u donjem delu, u redovima, kako ste ih uneli. Tako da se samim tim smanjuje vreme za unos svih tih podataka, a i olakšan je takođe i unos u sam obrazac. Možete onda to ispratiti i na taj način. Sada smo pokazali samo jedan deo vezano za tekući račun, ali isto imate i u tabu rashodi političkog subjekta kod dobavljača ili sad kod prihoda političkog subjekta kod fizičkih lica, kod prihoda fizičkih lica ili pravnih lica, svuda su vam omogućene tabele za import podataka. Nakon što je korisnik završio sa popunjavanjem obrasca, prvo mora da snimi to sve. Dakle, prvo snimite sve što ste uneli i kada se odlučite da podnesete obrazac, tada kliknete na dugme podnesi i dobijete poruku u pop-up formi da je obrazac uspešno podnet i imate ispisan bar kod, jedinstveni bar kod za identifikaciju obrasca, takođe datum i vreme podnošenja obrasca. Obrazac se zatim na hard disku korisničkog računara čuva u PDF formi i kada podnosite agenciji obrazac, potrebno je da odštampate i potpišete. Dakle, taj obrazac sa bar kodom koji je ispravan i koji podnosite agenciji, štampate, potpisujete i dostavljate. U narednom periodu radit će se na omogućavanju podnošenja obrazaca sa elektronskim potpisom i tada neće biti potrebno da se obrazac štampa, potpisuje i dostavlja agenciji u papirnoj formi. Ovako izgleda jedan PDF obrasca godišnjeg finansijskog izveštaja. Kao što vidimo sa desne strane je jedinstveni bar kod, izmenjen je i logo agencije sa novim zakonom i ostala polja su ostala ista. Uz obrazac godišnji finansijski izveštaj potrebno je da se dostavi i obrazac evidencije priloga E1. To vam isto izlazi u onoj pop-up formi, zaboravila sam da kažem malo pre, da vas obaveštenje da je uz godišnji finansijski izveštaj potrebno dostaviti i obrazac E1 i E2. Dakle, sada sa leve strane imate obrazac u meniju sa leve strane, birate obrazac E1, evidencija priloga. Na ovom obrascu možete da radite pretrage po bar kodu i po statusu obrasca. Isto status može da bude podnet ili u pripremi. Na dugme unos nove evidencije priloga unosi se novi obrazac i popunjavaju se sva neophodna polja. Isto po markaciji crvenom, polja koja su crveno markirana su obavezna, a zeleno nisu obavezna za unos. I kada je obrazac podnet, korisnik više nema mogućnosti izmene podataka koji su uneti u obrazac. Dakle, nemojte podnositi obrazce koji nisu završeni, jer jednom podnet obrazac ne možete menjati na web formi obrazaca. Možete ga kopirati,
izmeniti podatke i ponovo podneti, ali dobijete novi barkod. Dakle, ne možete menjati podatke na obrascu koji je podnet, u statusu podnet. Isto korisnik obrazac koji sada ima PDF, koji sada ima barkod u PDF formatu, dakle svaki sada obrazac E1 dobija barkod, što nije bilo prethodnih godina slučaj, i potpisuje se, štampa se, potpisuje i dostavlja agenciji zajedno sa godišnjim finansijskim izveštajem. U narednom periodu takođe će se raditi na omogućavanju podnošenja obrazaca sa elektronskim potpisom, samim tim neće biti potrebno dostaviti i potpisan PDF obrazac u papirnoj formi. Uz obrazac E1 GFI potrebno je dostaviti i obrazac evidencije o imovini, odnosno E2. Takođe, korisnik iz glavnog menija sa leve strane bira obrazac E2 evidencija o imovini. Takođe može da radi pretragu po bar kodu, po statusu obrazca i isti je slučaj, ili je podnet obrazac, status obrazca podnet ili je u pripremi. Za unos novog obrazca isto imamo dugme na koje klikćemo unos novog obrazca i pristupamo formi za unos koja takođe ima crveno markirana polja i zelena polja koja nisu obavezna. Što se tiče zbirova na svim obrascima, oni su automatski sabrani, tako da kada unosite podatke na obrasce, nemojte unositi ukupno. Svuda gde vidite ukupno, to je automatski sabrano sve ono što ste uneli od podataka na obrazac. Važi za sve obrasce i sve delove obrasca gde je potrebno sabrati podatak. Ovo je PDF forma podnetog obrazca E2 evidencija o imovini i takođe i ovaj obrazac dobija bar kod, jedinstveni bar kod. Za izveštajni period, na svakom obrascu piše za koji izveštajni period se podnosi, naziv političkog subjekta i ovo je samo prva strana, ostale sada nismo radili ostale strane, ali ono što je novina kod svih obrazaca, a naći ćete i u pravilniku o evidencijama i izveštajima političkih subjekata, da su dodate kolone gde god se nalazi pravno lice izvršilac usluge, dodate su kolone da je obavezno uneti naziv pravnog lica ili ime i prezime fizičkog lica koje je izvršilo uslugu i dodajte kolona matični broj. Dakle, potrebno je uneti tačan matični broj tog lica koje je izvršilo uslugu. To su dodate kolone na svim obrascima, tako da treba obratiti pažnju i prilikom unosa tih podataka. Obrazac izveštaja o troškovima izborne kampanje, I2, takođe se nalazi sa leve strane menija. I kada se otvara korisnički nalog za izbornu kampanju? Ukoliko već imate otvoren korisnički nalog, dostavljali ste godišnje finansijske izveštaje i sada učestvujete na izborima, učestvujete sami kao politički subjekt, nije potrebno da otvarate novi korisnički nalog. Dakle, vi već imate korisnički nalog, imate mogućnost da podnesete obrazac izveštaja o troškovima izborne kampanje. Međutim, ukoliko se osniva novi politički subjekt, grupa građana ili koalicija, neophodno je da se dostavi zahtev za otvaranje korisničkog naloga. U tom slučaju, agencija otvara korisnički nalog za tog političkog subjekta koji je novo osnovani i
taj politički subjekt, odnosno nosilac koalicije, dostavlja, recimo za slučaj koalicije, dostavlja u ime koalicije izveštaj. Nosilac koalicije će videti i u svom korisničkom nalogu sve izveštaje koji su podneti, a u kojima je učestvovala kao, u kojima je stranka učestvovala u koaliciji. Isto se bira obrazac sa leve strane, izveštaj o troškovima izborne kampanje. Pretraga može sraditi po datumu održavanja izbora. Dakle, svi obrasci mogu se u pretrazi naći tako što se izabere datum održavanja izbora, nivo izbora na kojima su učestvovali, po bar kodu status takođe može biti ili podnet ili u pripremi i naziv političkog subjekta je jedinstven za svaki korisnički nalog i tip političkog subjekta takođe. Hvala na pažnji. Sada, ukoliko imate bilo kakvih pitanja, možete postaviti. Da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan. Ja se zovem Hristos Aleksopulos i zovem iz Ćuprije. Prvo da zahvaljujemo ove agenciju koja je preuzela tu inicijativu, zato što stvarno ponekad takve seminare i takve obuke mnogo nam znači. Hvala. Hvala, čujemo vas. Ima samo jedan pitanje. Pazljivo smo slušali ove predavanje. Samo me zanima šta se dešava kad se formira grupa građana koje planira da izađe na izbore i onda zbog neki razlog nije izašao na izbore zato što, ne znam, neki papire nisu odradili kako treba, odbili su izborna komisija. Da li to podleže da daje ove finansijsko izveste? Zato što već ste pominjali do sad da finansijski izveste pošalju partije ili grupa građana koji izađu na izbore. To znači da je dobila znači, proglašenje da može da učestvuje na izbore. Dobar dan, evo ovako da vam odgovorimo na pitanje što se tiče grupa građana. Znači, što se tiče u stvari izveštaja o troškovima izborne kampanje. U obavezu dostavljanja izveštaja agenciji imaju sve registrovane političke stranke, odnosno... Ja se pričam o grupa građana, to nije isto grupa građana. Jasno. Vi pitate za grupu građana, a sad hoću vam odgovoriti do kraja. Tako, mi smo, na primjer, obavestili smo vas agencija da mi hoćemo da učestvamo na izbore, ali zbog neki razlog mi nismo učestvovali na izbore. Evo ovako, ako vam je izborna lista potvrđena od strane izborne komisije, opštinske, republičke, pokrajinske, bilo koje, vi ste u obavezi da dostavljate agenciji za sprečavanje korupcije i izveštaj o troškovima izborne kampanje. Ukoliko ta lista nije registrovana od strane izborne komisije, vi nemate obavezu dostavljanja bilo kakvog izveštaja agenciji. Odlično. E sad, još jedno pitanje, to što se grupa... Odlično, sve je jasno, sve ste lepo objasnili. Znači, to važi samo za političke subjekte ili grupa građana koji su bili proglašeni od izborne komisije da učestvuju na izbore, bez obzira na rezultat. Tako. E sad, šta se dešava sa političkom strankom koje, na primjer, mi imamo, a nismo otvorili zero račun zato što još nismo učestvovali nigde? Da li bi opet smo u proceduru koju treba da prijavimo finansijski izveštaj godišnje? Naravno da jeste. U obavezi ste jer ste registrovana politička stranka od strane Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Samo stajemo se na polje nula, zato što već čak ne postoje ni zero zaračun, nema delovanja. Bez obzira, vi imate zakonsku obavezu prema zakonu o finansiranju političkih aktivnosti. Upravo sam vam i rekla, ne znam kojim članom tačno, je definisano da sve registrovane političke stranke i one grupe građana koji imaju predstavnike u lokalnim samoupravama imaju obavezu, a osvojili su mandate na izborima, imaju obavezu dostavljanja godišnjeg finansijskog izveštaja do 15. aprila tekuće godine za prethodnu godinu. Što znači... To znači rokove nisu promenili, isto li su da i kao i prošli put, rokove za podmetanje i tako. Tako je.
Tako je. Znači u obavezi ste, ako ste registrovana politička stranka, vi imate obavezu dostavljanja godišnjeg finansijskog izveštaja u agenciji, bez obzira da li imate podatke o prihodima i rashodima, odnosno da li ste imali poslovanje u određenoj godini. Dobro. Zahvaljujemo puno i očekujemo na e-mail, kako ste nam rekli, malo materijal da bi mogli i sa drugi članove da teško prepričavati sa vas prezentacije koje lepo ste napisali kako se to popunjava, to bi nam bilo vrlo, vrlo korisno. Još jedan put hvala na unapred i zahvaljujem. Hvala i vama hvala na učešću. Pozivamo sve učesnike ukoliko ste imali bilo ili ukoliko imate bilo kakvo pitanje, bilo da je vezano za primenu zakona o finansiranju ili za postupanje ili za konkretno obrasce agencije, da nam pošaljete pitanja i na e-mail adresu finansiranje.ps@atlas.rs. A potvrdu o obuci, evo koleginica mi je dodala da je neko uputio na pitanje za potvrdu o učešću na obuci. Dostavite nam putem maila zahtev i potvrdit ćemo. Eto, ako ima još neko pitanje, ne znam da li je bilo još nekih pitanja. Da, samo bih dodala da sve probleme koje imate prilikom pristupa aplikaciji ili unosa, prilikom podnošenja obrazaca, unosa u neko polje ili problem da sačuvate neki deo obrazca, sve probleme šaljite na mail finansiranje.ps@atlas.rs i mi pratimo sve te mailove i odgovaramo i rešavamo sve probleme koje imate. Ukoliko nema više pitanja, ukoliko je sve jasno i možemo zatvoriti onda ovu obuku i hvala vam svima na pažnju još jednom, hvala vam što ste se prijavili za učešće, što ste prisustvovali predavanjima obuci. Vidimo se nekom drugom vremenu.